Što Stanije nije rekao da je nemoralna? Vampirica i Nevena oplele po Kariću i ostalim zadrugarima koji imaju dvostruke aršine, ovo im se nije sviđalo. Olga Margitić, Olja Vampirica i Nevena Nene Savić sedele su u pubu i pričale o aktuelnim temama u Beloj kući, a dotakli su se i starih zadrugara koji po njihovom mišljenju imaju dvostruke aršine prema njima i novim zadrugarima. Ovo je, na šta su spremni, na šta liče ovi ljudi, govorila je Nevena. Digao se Stefan zbog kupaćeg, rekla je Olja. A ja kažem to nije moj, nego Stanijin, što ne kažete njoj. Što njoj nije rekao da je nemoralna. Preskočio je, nije nju digao. I ona nosi trougliće, dodala je Savićeva. Pa ne smeju njima, zaključila je Vampirica. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.